Smanjuje se broj pregleda u prijemno trijažnoj COVID ambulanti opšte bolnice Pirot i ova zdravstvena ustanova postepeno izlazi iz COVID sistema, rekao je za televiziju Pirot direktor dr. Goran Petrović. Prema njegovim rečima dnevno se pregleda oko 30 pacijenata. Tokom jučerašnjeg dana bilo ih je 27. U ovoj zdravstvenoj ustanovi hospitalizovano je 15 pacijenata. Opšta bolnica Pirot ima u crvenoj zoni dve COVID jedinice, opredeljeno 48 kreveta. Posle današnjeg dana i današnjeg izveštaja ide pripremi organizacija za zatvaranje jedne COVID jedinice. Nadamo se da ćemo od ponedeljka imati samo jednu COVID jedinicu i 24 opredeljenih kreveta. Broj izvršioca, lekari, sestara se sukcesivno smanjuje. Po završetku svojih smena u COVID jedinici oni se vraćaju na svoja radna mesta kako bi se poboljšala organizacija rada u svim organizacionim jedinicama i kako bi ljudi mogli da iskoriste stare godišnje odmore i da se malo osveže za nove radne obaveze. Zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, bolnica je povećala broj zdravstvenih radnika za 21. Tako je sada 679 zaposlenih u ovoj regionalnoj zdravstvenoj ustanovi. To je lepa vest jer smo, zahvaljujući konkursima Ministarstva zdravlja, dobili dva lekara kao najbolje diplomce i dobili šest lekara u programu Ministarstva zdravlja 8+. Samim tim, opšta bolnica je povećala broj lekara za 8, što je značajan broj. Što se tiče specijalizacija, trenutno imamo 20 lekara na specijalizacijama i imamo dva lekara koji čekaju rešenje Ministarstva zdravlja da u aprilskom roku upišu specijalizaciju. Na subspecijalizacijama još dva lekara, endokrinologa i pulmologa. U toku je druga faza rekonstrukcije opšte bolnice jer je prva faza završena. Za 370 dana od početka pripreme i izrade projektne dokumentacije trebalo bi da bude završena rekonstrukcija, kaže dr. Petrović. Do sada je završena projektna dokumentacija za objekte koji trebaju da se grade u dvorištu opšte bolnice Pirot. To je nova zgrada za službu psihijatrije i novi dijagnostički centar. Pored toga radit će se i nova energana, odnosno kotlarnica. Savršetkom tih radova bit će poboljšan ni uslovi i dijagnostike i lečenja pacijenata, a trenutno se znači radi uređenje unutrašnje bolnice, odnosno sređivanje polikliničkog i kliničkog dela.